Dobro jutro, molim vas, Mariju. Ovdje je sekretar školskog odbora omladine. Da, treba da se dogovorimo za akciju prikupljanja stare hartije. Da. Halo? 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 Dobar dan, ovdje je profesor Orlić, Marijin razredni starešina. Ne, nego zovem zbog fluorografisanja koji iznaja da zakazano za danas u 9 časova. Jeste, jeste. Halo? Halo? Opet nije uspjelo. Ovdje je gradska biblioteka, dobar dan. Učenica Marija Đorđević nije vratila neke knjige. Pa pošto imamo inventar, treba da ih donese. Halo, pa bilo bi dobro da odmah dođe. Halo, halo. Ej, zamišljam ga sa sabljom, dimijama, zakrvavljenih očiju i minđušom uvu. A u spisku stanara piše... Zanimanje, čuvar harema. Ajde, tupi. A što? Eto tako. A ko je tamo? Ovdje majka njene školske drugarice Vesne. Vesna je išla 2 dana u školu pa sam htjela da pitam... Šta su novo učili, imaju li nešto za zadatak? A, tako. A što Vesna ne zove? Promukla je. Ne može da govori. Jadno, dete, promukla. Slušaj ti, majko jedne učenice. Poruči onom iz biblioteke i onom što skuplja hartiju i onom što fluorografiše da ovdje nema nikakve Marije. Ne zivkajte više, jer ćete naići na mene i samo mene. Jel' jasno? Znači prva runda za matorce. Nema veze.
Meč još nije završen, je li tako? Evo, izvolite. Zar nemate ništa sitno? Pa zar to nije sitno? 38.250 i sve stane u jednom cegu. Hvala, izvolite. Doviđenja. Doviđenja, prijatno. Dobar dan, komšija. Oh, moj naklon. Jeste vredni. Eto, upreglano je ova moja, te kupi ovo, te kupi ono. I sad mislim da nešto nisam zaboravio. E, kako god okrenete, grdnja nam ne gine. Šta ćete? Nego, ja nikako da vas upitam, kako je boba? A boba ko boba, leteci. Znate, valjda su te godine. Je. Mislim da je u školi, ako se ne vara. Doviđenja. E, doviđenja. Komšija, a kako se je završilo ono? Ne znam na šta mislite. Pa mislim ono sa malom Marijom. Marijom? Kojom Marijom, ne razumem? Dobro, nije važno. Ja to onako... Onako uzgrešno. Komšija! Pa slobodno recite na šta mislite, možda sam zaboravio. Znate, moja Lidija. Pa kako da ne znam Lidiju? Boba i Lidija su drugari još iz osnovne. E, pa da. E, da. E, vidite, ona mi nedavno reče nešto. E, nije to prijatno, znate? Eto, ja imam žensko dete. I kad bi se njoj nešto tako desilo. A izvinite, šta je se desilo? Ne, nije se njoj desilo, hvala Bogu. Nego Bobinoj Mariji, mislim, ovaj Bobi i Mariji. Ništa ja vas, komšija, ne razumijem. Jel može to malo jasnije? Pa deca su to, znate. Samo ipak svaki sa svoje strane da malo povede računa, da su upozorili neke stvari. Eto, vidite, vi ste roditelj kao ja. Tako je, sad kako bi se osjećali da vam dete ostane u drugom stanju? Moj boba da ostane u drugom stanju? Ne, daleko bilo. Nego da imate ćerkicu. Daro, dolazi ovamo. Joj, šta je pobogu, Žiko ne gori kući. Pridrži ove dragulije, pridrži. I da znaš, Daro, sunce mu njegovo, ima da gubijem komačku. Koga da ubiješ? I tebe i onoga tvog ljubi ga majka, zar meni bre to da priredi. Pa smiri se, Žiko, ljubi te. Jesi li norma? Ja da sam normalna, ne da? A ti, tvoj sin ste normalni. Ja sad treba da crvenim pred svetom. Da me presreću roditelji. Znate, komšija, nije to lepo. Zamislite da vi imate žensko dete i to maloletno. Pa da ostane u drugom stanju i još da abortira divlje. Šta me gledaš? Sad me seo Lidin otac. Šta? Lidija? Nije o Lidi reč, nego Mari. O Mari? Ko je Mari? O njegovoj, Magdaleni. I šta će da kažu njeni roditelji? Kako smo mi vaspitali naše dete? Šta vaspitali? Žensko dete treba da se uči kako da se čuva. Šta muško, ajde bre Žiko. Pa što to tvoj otac ne reče meni? Nego me zgrabi za gušu pa pravo pred matičara. Lepo si vas pitala dete, dok sam ja dirinčio po švapskim kanalizacijama. Žiko? Jel ti to o našem Bobi govoriš? Deco, pogledajte, Marija opet s Kevom. Ko kuče na lanc. Ma ne daju joj da živi. Ne znam da li bi moji drugače postupili da sam ja nešto kiksala. Marija. Opet. Čekaj malo.
Koliko imaš časova? 6. Doći ću po tebe. Mama, molim te, mogu da dođem kući sama. Ni govora. Ti znaš šta je otac rekao. Meni ni slučajno. Smesta to obriši. A ti se vrati na svoje mesto. I da se ovako nešto više ne ponovi. Kakav je to način? Od sada ću početi da kažnjavam za nediciplinu. Jasno? Sedite. Bravo, Mari. Ćao, Valet. I pazi da se ne izgubiš, daj mami ručicu. Idemo. Pa dobro, gde on ceo dan? Valjda u školi. Gde bi bio? I sem ti tu njegovu školu i to njihovo osnovno seksualno obrazovanje. Kaki osnovno? Ovaj tvoj ljubimac je do sad završio 2 fakulteta. Ćao, šta ima za klop? Ćuste u paradajsos. Šta je? Ogladnio si? Od čega? Jeli, ja tebe šaljem u školu da učiš ili da juriš sojke? Stani miru kad sa mnom razgovaraš! Mama, šta mu je? Ostavi ga na miru. Ma šta ostavi ga? Cele prošle godine si govorio ostavi ga, ostavi ga, a on ponavljao razred. Izučavao gospodin ginekologiju. Neki on meni živ i zdrav. Moj da prepiću! Ajde se! Ma, okani ga se, čoveče, već jedan put! More, ti si danas ovo kriva. I tebi treba da obrnem usta na potiljak. Ja, zašto ja? Zato što ga braniš, a ja treba da crvenim pred svetom. Pa neće ti zbog toga otpasti rep. Meni da otpadne rep. Pa šta sam ja za tebe? Konj! Ti se ponašaš još gore. A jel tako? Baš tako. E kad je tako, ja odo. A ti se zakiti s onim tvojim i nađi mu još jedno 2-3 trudnice, pa otvorite jasle. Ljubi ga, majka. Ja sam veći. A, ti si veći, šta veći? Dok posto makni. Ja, sada ti... Ovo je možda... Ti drugo kolo, molim neko. Ote? Ko ne kupi, ima će? Ko kupi, dobit će? Samo izvolite. Gotovo li neko? Sodo, pa sigurno sodo. Ko će ja? Novo izvlačenje, hoćemo li jedno? Čista dobit. Ajde još malo da dam. Još malo da dam. Srećan ti rođen. Samo pita mali se da. Ma šta ti meni? Završila zadatak. Imam još samo lektiru.
To možeš i ujutru. Hajde na spavanje. Laku noć. Zdravo. Ja bre u kući imam sinčinu, muškarčinu. Ja, muškarčinu, tako je, tako. Pa, nek mu je sreća rođena. Nek mu je sreća rođena. Kakav bre rođendan. Slušaj, ti urazilo školi na mene. Ona ništa nema da prijeve. Jel, ha? Jel reće stan četiri? Jel, fir! I pozivu, nemoj ti da zvoniš. Ja ću da ključa. Ima, danas sam radio. Šta se to desilo? Samo da ga skinem s vrata. Nemoj brazilko moga te voći sada nam ostaviš, nego ko ljudi da popijemo sad ovdje po jednu, a? Pokrio si ti svoj mozak. Dajte ovam. Hajde pre, majku! E, mnogo je težak. Jel te, a gde ste ga našli? Bolje da ne pričam. Loš primjer ostavlja vaš muž mladima. Jel on tako često? Pa, ponekad. Ali nikad ga nisam vidjela ovakvog. Jel te, kako to mislite loš primjer? Uhvatio sam ga gde mokri na sred ulici. Sramot! Deca prolaze, žene, a on kao polivač. Žiko! Zasemljenem, silovico! Silovico! Oprobudit će mi dete. Verujte, nikad ga nisam vidjela ovakvog. Živ, brazu, a ko si ti pošter? Ako se ovo još jednom ponovi, podneću prijavu za kršenje javnog reda. Laku noć, drugarice. Laku noć. Žiko, Žiko. Pa dobro, šta ti bi da se ovako napiješ? Mislim, upropastit ćemo to dete. Uverena sam da ona neće da ponovi grešku. A znaš kako je kad se neko jednom opeče? Nisam baš siguran. Od kako je svete i veka od toga niko nije bežao. Milane, meni je neprijatno više da je pratim. Cijel njen razred pravi viceve na naš račun. I šta sad očekuješ od mene? Pa nije moje dete najgore. Dodaj mi pilule. I do sada sam te slušao računajući da ćeš kao majka najbolje rešavati njene probleme. Ali ti si nesposobna za to. Uzet ću sve u svoje ruke. I molim te, ne podiži glas. Znaš da ja to ne podnosim. Smiri se. I pokušaj da budeš širi u shvatanjima. Što se toga tiče, upamti nikad. Marija, pazi kako se ponašaš. Nadam se da nećemo zakasniti. Nećemo, imamo još fore. Osjećam da će danas opet da me pita fiziku. Bravo, mala. Ti bi mogao nešto od njih da naučiš, da ćutiš ko riba. I ti bi mogao nešto da naučiš, da bar ponekad piješ vodu. Vodu da pijem, pa dodahnem, to bi ti htela. A madam da digne sve četiri u ispad uživa. E, nema, Daro, dosta sam ja za tebe učinio. Ma nemoj, a šta to, ajde navedi bar jedan primjer. Pa spaso sam te da ne ostaneš u sedelica, to je prvo. Drugo,
Rinto sam po celoj Nemačkoj dan i noć da bi ti ovaj tvoj ljubiga majka uživali ovako deluhje stanu, vozite se mečkom, imate sve što vam srce zaželi. Sve sam vam predao, a vi ste meni uzeli ono najvažnije. A šta ti je to najvažnije, Flaša? Ugled, poštovanje. Pare imam i sad hoću knjivo. Onda ne šljemaj. A što sam se našljemo? Šta će bre onaj čovjek da misli o nama, što je ovaj naš ljubiga majka obešasti onu devojčicu, da smo aj duci, repa bez korena. Prva ljubav, kažu, ostaje kao draga uspomena. Ponekad malo i šašam. Kad bolje razmisliš, ima tu istinu. Ja sam to prebrodila. Draško i ja smo se voljeli godinu dana i... Da. Pa shvatila sam da je on običan klinč. Marija! Sad furam s jednim studentom. Kakav je on, bađa. On nije frajer kao ovi naši. Marija! Pametan je, kao Einstein. Jer ona i tamo tebe zove. Dva dana mi se vrzma po glavi, kako da izizivo predočitim ljudima. Kojim ljudima? Opet ne razumeš. Pa pred roditelje te Marije. Znaš kako je? To je i zbog sveta, i zbog nivoa. Taman se pročulo da smo domaćinska kuća. Kad Boba napravi tu bruku. I majke ti ga. Sad mora skidam ceo lavabo. Dobro. Kako ćemo sad? To mora biti da su neki fini ljudi. Ja mnogo fini kad su tako vaspitali svoju čerku. U ostalom konji je šiša. Ja hoću da dokažem svoju finoću i vaspitanje. Pa dobro, gde je ovaj Francuzer? Hoću da se čuje, da se priča. Možda je to dobra prilika da se mi rodimo s tim ljudima kad su tako fini. Boga mi nema smisla da ćutim. Mi treba njima da se javimo. Sve je ova glava smislila. Jeli, gdje je onaj Bobin tefter? Tu mora da ima sigurno njihov telefon. U fioci. Držimo. Taj drugi, taj. Lidija, Prepac, Ćora, obudi Bog s nama u kako je društvo ušao. Gane. Marija, to je ta njegova Magdalena, držimo. Jelena, vidi ko je. Halo? Dobar dan. Ko? Da, tu je momenat. Tebe traži neki Žika Pavlović. Pavlović? Koji Pavlović? Pazi kako ćeš da govoriš. Jo, ti ćeš da me naučiš. Ja sam bre video sveta. Šprehujem, parlam, pa gospodin šta voli, nek izvoli. Alo? Dobar dan. Ko je to? Znate, ja sam ovaj, kako da se odrazim, Bobin tata. Da, ali čini mi se da smo se mi već negde sreli. Mislim, na mini golfu. A ne igrate. Onda na koncertima. Znate, mi smo stalno tamo. Hina i u opereti. Da bome, slažem se da odmah pređemo na stvar. Znate kako lepo kaže naš narod.
Drvo se oslanja na drvo, vo na vola, a čovek na čoveka. Znate, reč je o našem Bobi. Kako o kom Bobi? Pa o mom Bobi. A, da, pa moja žena i ja smo nedavno čuli za taj neprijatni koincident. Jesam dobro rekao? I da, jeste, između vaše ćerke i našeg sina jedinca. Da, pa smo hteli, znate, da kao svetski ljudi malo o tome popričamo. Da, slažem se, nije red da o tome govorimo preko telefona. Da, i ja sam mislio, ali kad je zgodno da navratimo? A, vaša adresa? Ma znam, to je kod one stare kafanje. Dogovoreno. Blagodarim. Alfide... Ovo izgleda neki seronja. Žiko, ljubi te tvoja Dara. Nemoj više da budeš prost. Nego zamrši. Ma ne to. Kad dođeš ti možeš kulturno da govoriš, kulturno da se ponašaš. A kad ti dođe da opcuješ, ti nemoj. Nego se nasmeši. Evo ovako. I ja tebi. E, ovo je prilika da jednom zauvek rašistimo s tim Bobom. Boga mi, ovaj naš se nije loše uvalio. Ajmo. Čekaj, jeli kako ti ja izgledam? Odlično dok ne progovoriš. Pa što me onda voliš? Pa da ja treba nešto da kažem. Onda ništa od našeg nivoa, Daro. Tu smo. Ti se umudri kod dete kad su piški. Ali ja kao Bobina mama trebala bi nešto da kažem. Daro, utisak je važan, a tvoj osmeh je čarovan. Ti kad se nasmeješ da nemaš uši, usmejala bi se po glavi. Dobar dan, dozvoljavate. Imam čast, mi smo poštovani Bobini roditelji. A, vi ste malo čas najavili posetu. Da, mi smo malo, znate, poranili, pošto posle vas odmah imamo jedan koktel. A ovo je moja bolja polovina. E, baš mi je drago. Izvolite, izvolite. Ipak, čini mi se da smo se mi negde sreli na putu po Africi, Nairobi, safari, a? Mi smo već dva puta tamo bili. Ne verujem, ne idem ja na takva putovanja. Pa, raskomotite se. A blagodarim, onda na hipodrum. Ne. Znate, danas je ceo svet prosto poludeo za konjskim trkom. Ali za Boga, nemojte se izuvati, u našoj kući to nije običaj. A ne, molim vas, pa ja znam šta je red. Obišao sam pola sveta, verujte. Pa, izvolite. Zahvaljujem. Milene, ko je to došao? Imamo goste. Ovo je moja supruga. E, baš zergut. A s kim imam čast? Pa, ovaj, sa nama. Mi smo, kako da kažem, Bobini roditelji, pa smo došli. Dobrodošli. Bolje vas našli. Izvolite, sedite. Hvala. Izvolite. Zahvaljujem. Znate, došli smo da kao ljudi onako... Prvo jeste li za neko piće? Ja sam... A ne, molim vas, moj Žika ne pije. Da, ja ovaj ne podnosim alkohol. Možda se za kao? A, to uvijek, samo gorču, blagodarim. Odmah ću ja, samo vi razgovarajte. Blagodarim. Nešto ste malo čas počeli, pa sam vas ja prekinuo. Izvinite. Molim. Ovaj, šta sam ono... A da, znate, u mojoj se kući ništa ne krije. Mi živimo u jednom, kako da kažem, u jednom... Harmonijum. U harmoniji, htela je reći. Razume? Da, čudan je taj naš jezik. Svaka reč ima rep. A vaša kćerka gde je sada? U školi. A u kojoj školi, ako se sme znati? U gimnaziji. A i naš Boba je sada u školi. A u kojoj školi? U školi za usmereno obrazovanje, zanat je zlatan. Da, da.
Eto, moj Žika te cevi tako zna da je po Nemačkoj i Francuskoj čuda pravio. Čuda! A rekao bi čovek šta cevi, voda, trt, milojka. Ali Žika je od toga napravio umetnost. Da ga vidite samo kad otpušuje sudoperu, kao hirurg. A tek WC šolju. Da ne odugovlačimo. Boba je tako vaspitan da o svemu sa mnom mora da govori javno. Ja sam s njim odavno, znate, uspostavio kontakt. Ili, srpski rečeno, spoj. Eto to. A šta ste vi po struci, profesor? Ne, lektor srpskog jezika. Pa to je vrlo kulturno zanimanje, svaka čast, na nivou. Rekao ste da ste sa vašim sinom odavno uspostavili kontakt. Spoj? Spoj. Još od malih nogu. A da, odavno. I kad nemaju to, mislim spoj. Žika ga odleši od batina, mora da bude spoj. Dar, ostavi to sad. A znači li to da ste ga vi tako vaspitali da unesrećuje devojke? A Bože, sačuvaj. Pa baš sam to hteo da vam kažem. U nas je sve iznenadio. Kad smo to čuli, šlog nas trefio. Ja prosto sad ne znam odakle da počnem, znate, svoju teoriju. Problem tog vrbopuca. Molim? Da kažem, ne znam kako da se izrazim, tog prelaznog doba. Ludi godina, aj sad šta natežeš. Da, to je jedna teška muka. Znate, ja sam nedavno o tome čitao u Startu. Tamo izlazi u nastavcima odnosi roditelji deca. Vrlo lepo pišu, naučno. Da, da, da vidim. Da vidim, sve vidim, sve znam i sve mi je jasno. Samo ne razumem cilj vaše posete. Pa ja ne mogu tek tako da pređem preko toga. Njen ljubimac, hoću reći naš sin, nije lepo postupio prema vašoj Mariji. I u stvari tu je problematika. Znate, ja kao jedan ispravan roditelj i domaćin čovjek koji držim do morala. Znam šta hoćete da kažete. Pa jeste, vi ste pametan čovjek. Samo o tome je trebalo ranije, a ne sada. Pa nikad nije kasno. Znate, Boba je još mlad, neiskusan, on ne zna da li od nosa. I o tome je trebalo ranije. Kako ranije? Pa otkud sam ja znao šta on radi? Pa ko je onda trebalo da zna, ko ne vi? Pa dobro. I zove se kože ne može. Jeste, Dara je u pravu. Što je tu je, kako kaže naš narod. Znate, i mene grize savest, to je jedna neprijatna stvar. Da ja imam ćerku i da je ona nešto tako uradila, ja bih je, verujte... Oprostite, uvek se uzbuđujem. Da, vidim. Vidim. Mogu vam reći da je Marija bila odličan đak i poslušna ćerka sve dok nije upoznala vašeg sina. A i naš Boba, Boga mi, zbog nje izgubi godinu. Evo, kafa je gotova. O, hvala, hvala lepo. Ju, baš niste trebali. Samo izvolite. Gorča. Za vas sam posebno skuvala. O, blagodari. A vaša kafa? Izbegavam, imam povišen pritisak. Dopada mi se to što ste tako odgovorni i zato vam zahvaljujem. Tako mora da bude. Ja sam u tom smislu odgojen. Njegov otac je bio veliki gospodin, ovoliki, kao grmalj. Kod njega nije bilo cile mile. A i ova naša deca, ko zna, ako se i dalje vole i Bože zdravlje, završe školu, možemo da postanemo prijatelji. Jelena, dodaj mi pilule. Odmah se vidi da ste časni ljudi. Međutim, ja ne mogu da pređem preko toga što je vaš sin učinio, pa se nadam da ćete nam pomoći da više ne dosađuje Mariji. Kako to mislite? Tako lepo ne dosađuje. Mi nemamo nameru da dajemo Mariju. A i kad bismo ju udavali, sigurno je da vaš Boba ne bi bio prava prilika. A šta to nama fali, molit ću lepo? Sramota! A vi zadržite vašu ćerku za bolju priliku. Trt, Milojka!
mogu da kupim i njega i ovu kuću. Znaš kad će onda ima mečko? Nikad! A i ovaj naš, našog deda se uvali. A i ti zapela, cevi su do pera govna. Ko da je to nekom danas ideal? U redu zanat. A što si istrkljala najgore stvari iz naših zanata? Marija, šta ti je? Kako je bilo? Evo, možeš da je vratiš ključeve od stana, sada je sve sređeno. Videte, sve će biti opet kao pre. Ipak, žao mi je onih ljudi. Malo si pretaran. Dobro je to, dobro je. Sada su uvređeni kvit. Donesi mi kućni kaput i papuče. Sa primitivcima ne može ručije. A, gde su mi novine, a? Požuri samo što nije došla. Ti sa njom lepo, ja ću još neko vreme da budem ljud. Pa nisam ni ja od kamena. Slušaj, pokušaj da je objasniš ko su ti Bobini roditelji, da su to Praziluković i Skorojević i da taj Boba nije ništa bolje od njih. Ništa. Dobro večer. Zdravo, Dušan. Kako je bilo u školi? Normalno. Da li se nešto važno dogodilo? Nije ništa naročito. Evo ti tvoj ključ od stana. Dobro, dobro. Nisam još sve zaboravio. Šta znači onaj šamar tamo? Zar nisi ukopčao matur je bio iza tebe u kolima? Dobro sam se izvukla. A razmislit ću ja o tome. Marija? Molim, mama. Zašto si otvorila prozor? Pa da se provetri, mama. Zatvori i dođi da večeraš. Kažem vam, druže Đorđeviću, ja sam prosto šokiran. Jer ja poznajem vašu kćer. Uvijek je bila odličan učenik. Izvolite, zapravite. Hvala. Ne? Čak uzorno vladanje. Razume se, mi nemamo ništa protiv njihove ljubavi. Ali voditi ljubav za vreme nastave, dozvolit ćete, to ipak prevazilazi svaku granicu, zar ne?
Naravno, mi od toga nećemo praviti slučaj. Porazgovarat ćemo s njom, primjerno ćemo je kazniti, kako se to više ne bi ponavljalo. Ostaje da i vi i mi utičemo da ta kazna na nju deluje pozitivno. Da. Daj mi ključ, evo stana. Šta je sad opet? Naša ćerka, gospodica, vodi ljubavi za vreme časova. U školi? Da, u školi. Pružamo joj sve što je treba. Tavir! Najlepše haljine! Tolike pare dalo smo da savrši jezik u Londonu, ona vodi ljubav sa VKV učenikom na nivou. Gospode Bože! Ne samo da je ponovo prokockala moje poverenje, već to čini na nedostajan način, vređajući moje dostojanstvo. A za sve su u stvari ti kriva. Milane, opet počinješ, pa vidiš i sam da se to tek tako ne može. Ako ti ne možeš, ja mogu. Idealan nismo tvoj, permanentno ja sam tvoj. Ide... Daro, telefon. Čekaj, idi vidi, be, tebe traži. Mene, ma šta mene ima ko da traži? Evo kući moga oca, znalo si ko je muško. Evo, oca si... Dok sam ja sedeo, baba je stajala. Idi vidi, be, koga mi. Ja! More, džabe ja tebi govorim, a i džabe te lebo mrami. Tu je taj telefon. Halo, da. Ovde Žika Pavlović, permanentno. A, vi ste, druže, kolektor. Kako? Nisam lepo rekao. Detektor. A, da, lektor. Izvinite, ja brkam ta zanimanja. Šta mogu da učinim za vas? To je tvoj fini gospodin. Došla maca na vratanca. Slušajte mi, ja ću vas i onog vašeg VKV mangupa na kraju da tužim sudu. Da? Da. Ovo je posljednja opomena. Ja za primitivce imam i druge metode. Ma nemojte. Ma šta kažete? Ako se još jednom nešto slično dogodi, vi će loma. To vam ja obećavam. Zbog mog sina. Ma pazite vi kako se izražavate. Novine ima da pišu o tome, razumete vi? Jer ste i vi nedokazani kao onaj vaš balavac. Prekin. Šta kaže? Šta kaže? Šta? Kaže da će da nas da u štampu. Daro, imaš sve šanse da ti slika iziđe u novinu. Idi, molim te. Ispod slike veliki naslov sa krupnim slovima. Ovo je nedokazana majka nedokazanog sina. Zbog koga je ćerka finog roditelja u karantinu. Daro, Daro, sunce moj, imaš sve šanse da budeš popularna ko Sofia Loren. Ma idi, nemoj preterivati. I da te svi pljuju gde god te sretnu. Da me pljuju? Zašto da me pljuju? Tako on kaže, pitaj ga. To je zato, Daro, što si tako vaspitala onog tvog. Ljubi ga majka. Šta sad? Pa... Ja prosto ne znam šta je sa ovom dečurom. Pa Boga, imaju svega. Nic su glada, nic su žedna. Imaju sve što im srce zaželi i samo misle na one stvari. Ju! Osta ja i bez pegle. Šta ćeš to? Malo ubeđivanja sa tvojim sinom neće biti na odmet. Da mu izbijem tu Mariju Magdalenu iz glave. Kako mi ne bi pravio probleme sa onom budalom. Žiko! O, šta ti je bio ovako kasno? Ćao. Jel mogu večera da hljavam kod tebe? Da spavaš kod mene? Zašto? Šta se desi? Sukob s mater. Zbog Marije. Njegov ručni rad. Mišo, ko je to? Ništa, mama. Moj drug Boba. Imamo puno da učimo, pa će večeras da spava kod mene. Tako, deco, tako. Samo učite. Ja rintam po Nemačkoj da bi stvorio jedan nivo za porodicu. A on to sve uprska za jedan čas. I to samo zato što mu se tuca. Pa, gde spava, ljubi ga, majka? Kažem, i meni je to dolazilo. Navreti u glavu pa ne možda izdržiš. On se zna red na koja vrata da zakucaš.
Platiš pa platiš, a on njok. Nego sad pa za maloletnicu. Pa zaljubilo se dete. Zaljubilo se dete. Ko da je to najvažnije u životu, što se ja nisam zaljubljivo. Nego sam došao kod tvog oca da kupim šporet. Pa kad sam te ugledao, pomislih, može i ova ko pride. A što su ti drhtale noge kad si me vidio? Ovaj sad, neću da lažem, strefilo me. Ali ja sam to, brate, rešio odmah. Svadba i šlus. A ovaj naš jok. On samo misli na one stvari. Ju. Matori su nerazumni, kako ti to nije jasno. Ma, jasno mi je. Ali nek promeni žensko. Meni tramvaje nikada ne treba juriti. Uf, i zem te karas. Pokvaren si da se raš. Po čemu ja ispadoh pokvaren? Zar ovako Boba sebi ne otežava život? Repac, nisi u pravu. Boba je naš čovek. I se njegovi problemi su i naši. To treba da ti... Više tamo! Niste u kafani! Sve je to lepo, ali ja ovog puta ne vidim izlaz. Pa pogledaj, Marija je blokirana sa svih strana. Da joj telefonira, ne može. Da joj piše. Opet je tu cenzura Matori. Svaki kontakt sa njom je praktično nemoguć. Ej, radio talasi. Šta radio talasi? Pa ljubav preko radio talasa. O, Višnja, zdravo. Dobar dan, Skajalina. Otkud ti ući? Došla sam kod Marije da joj pokažem šta smo prešli od gradiva. To je lepo, sad. Višnja, utiči na nju da izbije one bubice iz glave. Molim. Ne brinite, tetka Jelena. Ma baci tu čuku, ne radi tačno. Šta misliš da će da uspe? Trebalo. Za svaki slučaj ti glava bude spremna za bombardovanje. Izvučeš antenu, tako, s tim uključiš dugme i uvek u dogovoreno vreme. Samo pazi da te tvoje ne ukjebaju. Pazi. 3, 2, 1, 0, sad, pritisni. Pa ništa. Pre upotrebe promučka. Šta je bre ovo, ćora? Pa znala sam ja da će to biti sranje. E, izdajem ti tehniku i će ovaj moj istoriju. Mora da su baterije. Pa da, nije imala kontakt. Probaj sad. Halo, Marija. Da li me čuješ? Boba, zdravo. Kako si? Brojim. Časove, dane, nedelje. A ti? Vreme mi stoji. Sve stoji bez tebe. Lepotica. Zdravo, liki tru da ih spojimo. I on sad samo lepotica. Ljudi, daj nešto konkretno, pitaj kad može da izađe, gotovo. Pa ne mogu glasno, nisam sam. Ali ti znaš. U vrat. I u nosicu. A ja tebe u oba oka. Bobo, šta da radim? Ja više ne mogu ovako. Strpi se još malo. Još samo malo. Ćao. Ćao. Ha, bravo, bravo, bravo. Šta vredi? Mislio sam da imaju Bog, znaš što da kažeš. A ovo samo ono, lepotice, a? E, ne razumeš se ti u ljubav. Ali si zato ekspert za voki-toki. Nije voki-toki, nego toki-voki. Šta? Ne, toki-voki se kaže. Voki-voki! Toki-voki! Toki-voki! Lakše, Padovićo, šta je ovo? Nije ovo učionica. Pa toki-voki se kaže. Dobro, izvinite. Evo ga, ljubavnik. Bobo, sine. Gde si spavao, ljubite majka? Kod druga. Vidi ga. Ko papuđijski mačak. Jesi li gladan? Nisam, došao sam samo da se presvučem i odmah idem. Ma, nije moguće. A ja sa Sileđijom ne razgovaram. Vidi šta mi je uradilo. Kome ti to sunce, ti žarko? Ne viči! Ne viči. I ovo je njegova kuća kao i naša. A ti ajdi u kujnu. U kujnu! Slušaj, Daro.
Hoću da bude čovek, a ne pekmez. I u ovoj kući ima da bude kako ja kažem i šlus. I nigde večeras ne vadide. Stolica ima da se usija od učenja. Gospodine Ljubavniče! Ili ću da te mete pod ladnu vodu ko kvočku kad se raspoca. Ne, ne, draga Marija. Najlakše je tako, ja ga volim, to je jače od mene. A otac, majka, svi drugi obziri, to za tebe sve nema nikakve veze. Ti misliš da ja ne znam šta je to ljubav? Srećeš ti nekog drugog Boga. Ali roditelji su uvek roditelji. Za sve to ćeš se kajati jednoga dana kada budeš shvatila šta smo sve činili za tebe. Ja sam se pretvorila, tako reći, u domaćicu. Kad sam te rodila, ostavila sam službu, sve ambicije. Tata radi danju i noću da bi nam obezbedio sve ovo. Ali ja to sve nisam tražila od vas. Nisi, ali je to naša obaveza. Mi mislimo na tvoju budućnost. Vi uporno hoćete da ja živim u nekoj budućnosti. Da lepo završim školu, da se lepo zaposlim, da se lepo udam, sve je to u redu. Ali ja imam 17 godina, ja volim, a vi to meni ne dozvoljavate. Sa tom vezom se tata nikada neće pomiriti. Rekao sam da sedi u svojoj sobi kad sam ja u kući. Neću da je gledam. Mnogo mi je teško, Bobo. Mene u ovoj kući svi mrze. Stvarno ću izludeti. Ma ni kod mene nije bolje. Mater je podivljao, čak smo se i potukli. Vidiš, juče je subota, danas nedelja, a on iz sobe ne izlazi. Sve se može kad se stvari dovedu na određen nivo. Uči dete, ljubi ga majka. Opustio sam ga džentlmenski, ja se zadovoljim. A platit će on to meni kad tad. Pa ne, ne. E, a šta ćemo ako tebe tvoji godine vam budu držali zatvoreno? Ne znam. Morat ćemo stalno ovako. To su oni isti. Uključi radiolokator. Kreni. Ajde mi njih da pređemo. Kako? Pa da kidnemo negdje i budemo stalno zajedno. U stvari, ajde da se venčamo. Pa onda nam ne mogu ništa. Otići ću ja ovih dana u opštinu da se raspitam šta nam sve treba za venčanje. Ali pazi, ja tek za 3 mjeseca postajem punoletna. Ma ne brini, i to ću da izvidim. I kad to sredimo, matori mogu da se slikaju. Kapiraš, mogu da nam pljunu pod prozor. Marija! Halo, Marija! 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 Pišiš iz škole. A šta je trebalo? Da dozvolim taj besmislen odnos. I da mi zbog nje i milicije dolazi u kuću. U Beogradu nema mira od onog VKV naposlika. Milane, molim. Šta te. Milane, šta Milane, šta ti mene stalno čutkuješ? Ajde, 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 sedite, izvolite. Ajde, snajker, raskomoti se. Daj mi te stvari, pile moja. Sedi, evo malo kolača.
morate. Sedi da se dogovorimo. Ovde će da maturira, a poslijemo da vidimo. To je nekoliko mjeseci. Ja ću da ti šaljem novac za njeno izdržavanje. Idi, bato, molim te, nemoj da me vređaš. Baš volim što će biti kod mene. Samo čvrsta ruka, sestro, i nemoj da je povlađuješ. Ne sekiraj se. Evo ti njena dokumenta i molba da nastaviš školovanje u Novom Sadu. Nas dve ima da udesimo život, jel tako, pile moje? Moramo da krenemo. O, pa što tako brzo? No, idemo. Kasno je. Pamet u glavu. I pazi da nas ovdje ne obrukaš. Zdravo. Gledajte sada vas Bog zaboravi. Javite se telefonom. Javit ćemo se, ne brini. Zdravo. I čuvaj mi ćerku. Ne brini ništa. A, eto ti. Dođu, odu i da mi nije tebe, ostala bi sama. Misliš na onoga, a? Da ti pomognem? A ne, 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 samo ti sedi i uzmi neki zalog. Teto, ja mogu te pitam nešto? Pitaj. Zašto si ostala sam? E, pile, moje duga je to priča. Jesi li voljela nekog kad si bila mlada? Drugo je vreme bilo onda. Imala sam tvoje godine kad se rad završavao. Dođi da ti nešto pokažem. Da, bila sam baš na maturi. Želela sam da studiram medicinu, ali sam odmah otišla kao bolničarka na Sremski front. Tu sam se prvi put ozbiljno zaljubila. Ležao je kod mene, amputirali su mu nogu. Htela sam i da se udam za njega, ali moj otac i bata ni da čuju. Nisam imala hrabrosti da im se suprotstavim. Napustila sam studije, zaposlila se, onda i matura bila krupna stvar. I eto, sad sam penzionerka. A posle toga? Bolela sam. Kako da nisam? Samo je uvek to ispadalo drugčije od onoga što su od mene očekivali. Svima je više bilo stalo do nekog porodičnog ugleda nego do mene. Za Boga, tata je bio poznati advokat, a deda trgovac. Bila sam juče kod Marije. Kako sam grdnju dobila za Toki Voki da je to za priču? Pa otkud oni znaju? Misliš da su naivni. A Marija? Marija nije u Beogradu. Kako, pa gde je? Nisu mi rekli, samo znam da se do kraja školske godine neće vratiti. Jesi li se naspavala, file moje? Prvi put kako sam ovdje da sam se pošteno odmorila. Pa jest, imala si veliku trku ovih dana, nova škola, novo društvo. Ajde, umij se, pa nešto da pojedeš. Znaš, razmišljala sam mnogo o onome što smo nas dve razgovarali. Mislim da greši i Snajka i bata. I lepo je to što se ti i taj tvoj volite. Samo nisi smela tako nerazumno da stupiš u te odnose. Ti si dovoljno zrela ni kao žena. Ne znaš, brate, o tome ništa. Ne mislim da je to mnogo krupna stvar, vrlo važno, ali ako neko želi da bude savremen, mora da bude savremen u svemu. Žena mora znati kako da se čuva. Evo šta sam ja odlučila. Ja ti neću braniti da se javiš Bobi. Neka on slobodno i dođe. Pa ti si jedno veliko srce. Ajde, ajde, i uslov je još da bolje jedeš i da završiš razred, inače tati ne smemo na oči. Dobro, učinit će sve što tražiš. Alo? Da? E, nije ovo Bobin stan. Ovo je moj stan, znate. A Boba ovdje ima prava da stanuje po zakonu dok ne postane punoletan, jeste?
I još se nije vratio iz škole. Marija? Koja Marija? Iz Novoga Sada? Opet neka Marija. Ovaj se naš navrzo na to ime ko nezdrav. Samo čas, molit ću fino, da zovnem sekretaricu. Daro, Daro, budite ljubazni, pišite. U redu, šefe. Evo te, Zec, ja zbog tebe zaradio kec. Zašto zbog njega? Zato što je zakasnio. Pa šta je to za tebe, sortirat ćeš kolekciju. Bobo, ti nam ništa ne reče, jel si javnula Marija? Ma jak. Pa šta ćeš sada radiš? Ma nemam pojma, čekat ću. Jedan čekajući završio u domu staraca. Jel gotovo? Nije. Krpika se, krpika si pokvarija. Žiko! Svrkuci sad, mame ti ja. Daro, evo ti ovo da zadeneš za šešir kad budeš išla u pozorište. Ćao, mama. Zdravo, sine, jesi li gladan? Nisam. Tebi ćao, a meni ni ćao, jako da ne postojim. Kako ti prema njemu, tako on prema tebi. Alal ti ćufte. Ti kad nešto kažeš, kažeš malo, al glupo. Jeli, koliko imaš ti, Marija? A što tebe to interesuje? Dok si pod mojim krovom, sve me interesuje. Odgovori, koliko imaš, Marija? Jesi ti čovjek ili pumpa? Mama, recimo me ne gnjavi. Odgovori ocu kad te tako lepo pita. Za ovu iz Beograda znamo, to je Magdalena, je tako? A koja ti je ta iz Novog Sada? A? Zapisala sam njen telefon, ali prvo nam reci ko je on. Ma jedna tamo, bez veze, ma nije važno. Pa što joj se ne javiš? Bolje njoj nego ovoj ovde. Hoćeš da joj se javiš? Ma jok, u stvari, ne znam, daj vidjet ću. Ja sam već bio u opštini i raspitao se u detalje šta nam sve treba. I šta su ti tamo rekli? A, evo ovako. Kao prvo, licu koje još nije navršilo 18 godina, to se odnosi na tebe, sud može dozvoliti stupanje u brak pošto utvrdi sljedeće. Da je maloletnik dostigao telesnu i duševnu zrelost potrebnu za obavljanje bračnih i drugih dužnosti. To smo već utvrdili, jel tako? Mrš. Dozvoli stupanje u brak može podneti samo maloletno lice, a ne mogu to u njegovo ime činiti roditelji ili staratelji. Pa to je divno, samo da se matori ne petljaju u to. E, čekaj, slušaj dalje.
Sud je naročito dužan ustanoviti da li je maloletno lice slobodno i promišljeno odlučilo da stupi u brak. Je li na tebe neko vršio pritisak? Nego si sama svojevoljno i slobodno odlučila, tako? E, onda ispunjavaš i ovu tačku. E, a sad ono glavno. O molbi maloletnika saslušat će se oba roditelja ili staratelja, a tu moj tata Žika skida kajš s pantalona. A moj gutapžor. Šta misliš? Da pozovemo miliciju? Samo mi još to fali. Lud sam bez milicije. Pa dobro, Žiko, gde nam je dete? 15 godina staraš ti noću, vaspitanje, ugled u društvu. I odjednom te rođeno dete, Žiko. A ja sam tebi govorio, zube sam istupio, a ti, ako, neka, ljubi ga majka. Eto ti sad, drugarice života saputice. Ja odu da spavam, a ti tu žonjaj i roni suze dok ti oči ne pobele. Ko kod onih gipsanih figura u apoteci. Šta, zar još ne spavaš? Kako da spavam kad tebe nema? Ljubi te, majka. Jeli, gde ti onaj sap što sam ti kupio u Frankfurtu? Evo ga. Daj da vidim. Pazi, stvarno, curi. I radi. Radi. A. Pa kad radi, umeš ti da gledaš na njega? Umem. Pa koliko je sad? Pa, dva. Dva. Pa gde si do sad sunče ti šalabajzer šun? Bio sam u Novom Sadu i izgubio autobus. Izgubio autobus? A šta si radio u Novom Sadu? Ništa nisam radio. Kako ništa, da škola nije poslala na službeni put? Ne, nego sam bio kod jedne devojke. Žiko, ostavi ga, vidiš da je umoran. Ma šta umoran? Kod koje devojke? Pa valjda kod one Marije. Da, kod Marije. Ma dosta mi je tih tvojih Marija. Cela zgrada ispira usta s tobom i sa mnom. Bravo, da ne kajš! Ajde, ide da spavaš. Neću da idem. I dovde mi je više tog terora. I pošto hoćeš da znaš, nisu to neke Marije, već je to moja jedna jedina Marija. Ona ista? Da, ista. Magdalena! E, baš ta! E, pa to je razlog više da te izdenem! Da mi nisi takao. Pošto hoćeš sve da znaš, evo da ti kažem. Ja sam svoj čovek. I ako treba, živeću sam, bez tebe. Za mjesec dana završavam školu i odmah se ženim! S Marijom? Da, s Marijom! Daro, čuj ti šta ovaj reče. Ljubi ga, majka! Pa on to izgleda ozbiljno. Sav je na mene. Od uvek sam ja govorila. Da je on karakter, ali ne na tebe. Ja sam ga vaspitala. Daro, oči moje ostavi to sad, nego idi kod njega. Pa ispita je li to istina, onako lukavo, pa dođi da mi kažeš. Daro, ako je svadba, svima ima usta da se zapušimo. Šića! Molim? Gde
deca su sama rešila stvar. Idite, dođavola, vi ste pijani. A ne, ne, ovoga puta je ozbiljno. Neću da čujem o tome. Pa preću je sopstvenim rukama zadaviti. Oh. Bravo, ćerko, čestitam. Sve pod noge, jel' tako? To smo i zaslužili. Za svu našu ljubav i pažnju ti nam ovako vraćaš. Ali čekajte da vam objasnim. Nije nam potrebno tvoje objašnjenje. Možda i jeste. Vi nikako da shvatite da ja više nisam dete. Da nisi dete, ne bi stalno pravila gluposti. Mama, to što ja volim, to nisu gluposti. Voli, ali ne u mojoj kući. I neću. Odlučila sam da idem. Stani malo, smiri se i vi se smirite. Molila sam vas da razgovarate lijepo, a vi kao da nemate nimalo živaca. Ja sam ih odavno izgubio. A ja sam i danas konačno izgubila. I ovog trenutka odlazim. Ne može se bato na silu. Ovim je za mene razgovor završen. Nije završen. Ja imam nešto da ti kažem. Zbog oca i zbog tebe ostala sam sama. Bez porodice, bez dece koju sam toliko želela. Šta sad hoćeš? Da upropasti život rođenom detetu? Ne dam, Mariju. Molim se još po jednu, danas boba časti. E, boba časti! Tako je. Ne bre, čiji ovo je Mariju? Ko je Mariju? Samo vam. Mariju boba časti. Ti ga vidi? Odi vam. E, može jedna pića? Aj, jedna pića, može. A u čemu je stvar? U čemu je stvar? A, pa reši čovjek da se želi. Protiv koga? Protiv Marije. Ona kerefek. Ili da nije opet? Ma ne. A gde bi on toči kamike? Nije brak zabavište. Dobro, od čega ćete živjeti? Od mame i tate. Poslušaj ti mene. Njegu ušake. Ili dođi kod mene da te zaposlim, da prodaješ lozove, ha? Briši nos, briši nos. Svečke! Evo, briši na novo izvlačenje, hoće nam neko? Evo. Jesi upisala kumovu Kašina? I Đoleta Štembu? Šta će ti oni? Zar nemaš dovolj? Ćato, piši i ne trtljaj. Kad smo obeležili tvoju familiju, onda nisi pravila pitanja. Šta hoćeš? Mojih je 47, a tvojih 93. Celo selo. Gde ćemo toliki narod? Šta gde ćemo? Jedan put ja ženim sina jedinca. Ostalo veliki je Beograd. Da mi je neko rekao da ću isto vreme da spremam čerki matursku i venčanu haljinu, ne bih verovala. Molim te, pozovi onu budalu. Koju budalu? Onog našeg prijatelja na nivou. A Žiku? I reci mu da me nikakva svadba ne interesuje. Neka on pravi za svog tetu. A mi smo se sa Marijom dogovorili da nećemo gužvu. Uostalom, ja idem na kliniku dok sve to ne prođe. Rezervisao sam sebi mesta. Žio si. Hvala. Hvala. Čestitam, a sad svatovi, sve je spremno, a? Starojko, kum, barjaktar, 187 zvanica, a? Restoran hotela Jugoslavija, tri muzike, nek se zna kad Žika Pavlović ženi sina, a? Ma ko se bre ženi, ja ili vi? Marija, tek za dva dana završava maturu. Uopšte mi nije jasno, što niste pitali za termin? Dobro bre, ima sve da sačekamo što se ti nerviraš kad ja plaćam. Ima sve da bude na nivou kako nam dolikuje. Ustalom ti sad idi za Novi Sad. I u subotu vas čekamo, sve je spremno. Evo ti... Ma ne treba ide. Da imaš za trošak. Ajde. Thank you.
Noge i ruke. Daj da ti pomogu. Što si vicka? Alo? A, ti si Bobo sine, a? Kako ne može? Pa mi smo tek počeli da spremamo. Ne ženim se. Otkaži Hotel Jugoslaviju 137 zvanica, starojka i tri muzike. Ahaha, ti si to mene našao. Ne pali to kod batažike. Ali tata, Marija je položila i mi sutra idemo na radnu akciju. Slušaj, požuri odmah kući. Rodbina stiže večeras. A mi ćemo noćasko pravi muškarci da proslavimo i tvoju diplomu i momačko veče, ko ljudi, kako dolikuje. Ma otkaži bre, ima vremena za gužvu. Kako ne može? Bobo? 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 Kako? Nema svadbe. Je li ti to ozbiljno? Ne treba venčanica. Džak za spavanje. Budi Bog s nama, jesi li pri sebi, Marija? Osamnaest godina čekam ovaj dan. I onda ti ga dam to. Evo ih, dolazi! Evo! Polovinu i ne poznajemo, ostali su došli da jedu i da piju džabe. Šta bih još mogao da vam kažem pre nego podignem čašu u vaše zdravlje i za srećan rastanak. Vi ste završili jedan važan posao u životu, ali ne zaboravite, pred vama su tek značajni zadaci.
Svi ste vi danas zreli ljudi, a doba koja je prošlo je najlepše doba vašeg života. Neko će od vas postati naučnik, neko umetnik, neko političar. A ja bih želeo da svi postanete pravi ljudi. A to znači boriti se uvek za istinu, za novi i lepši život. U školi ste možda doživjeli najlepše trenutke. Doživjeli prve ljubavi, a i prva razočaranja. Znajte, sve što nije bilo lepo, brzo će se zaboraviti. A u sećanju će ostati i samo ono najlepše. A to je mladost, rad, ljubav. A šta ima lepše od toga? U to ime ispijemo ne kao profesori i đaci, nego kao kolege, drugovi. Živeli! Žiko, telefon, Prija! E, alo, a, ti si Prijo. Želim da vam zahvalim. Verujem da ste vi to na veš način izveli, ali al vam vera. Spasli ste i vaše i naše dete. A ona i moj na klinici. A, ti sama Prijo nerođena, a? Dolazi ovano kod nas da se provedemo i mi da dođemo kod tebe. Slušaj ovo, Prijo! Daj vamo to! Daj! Slušaj, Prijo! Prijo! Napuštio sam kliniku. Daj šta se. Slušaj! Da vam se nađe uskut, kolači koje toliko voliš. Wow. Tu su ti mama i tata, idem da ih zovem. A, tu ste, majka! Bravo, čestitam, malo žmuljili, to cenim. Pa evo, za srećan put, za uspešnu akciju, hvala. Dva lozica, čika mige časti. Ali da budete udarniši i nemoj da čujem... Požurite, našao sam Mariju. Hajde, Milane, da se potrebimo. Vidiš da se sve dobro završilo. Ajde. Ja, evo ih Pavlovića na nivou. Idite vi, ja neću, neću. Hoćemo li jedan ljubavni pozdrav za zaljubljene? Hoćemo! Za koga? Za Bogu! Goni to za našeg Bogu ljudi! Za Mariju! Za koga? Za sve zaljubljene! Za sve zaljubljene! E, pa ja imam nešto za zaljubljene. Bobo, sine, dođi da te tata Žika isprati. Bobo, sine!